Da li će mu ona ovo oprostiti? Gagi Đugani, Marko Miljković i Milan Petković uživali su uz jutarnju kafu. Kako bi im bilo zanimljivije, Petković je došao na ideju da igra muzički kviz koji je nazvao Moždane vijuge. Prva rubrika se zove Ritam da te pitam, rekao je Milan, pa je objasnio Marku i Gagiju da će on pevati melodiju pesme i oni treba da je pogode, a zatim krenuo da pevuši pesmu Zauzeto koju izvode ministarke u kojima je nekada pevala Edita Radinović, Gagijeva rođaka. Zna melodiju ili ne znam tekst, priznao je Đugani i tako vredio rođaku, stavljajući do znanja da ne prati njen rad. Da li to Milica Todorović, upitao je Marko. Milan je dozvolio Gagi da dobije pomoć prijatelja, pa mu je putem lažnog poziva otkrio da pesmu peva Edita Aradinović. Da li će se možda Edita oglasiti ovim povodom? Zato što Gagi nije znao tekst njene pesme, a rođaka mu je ostaje da se vidi.